Što se tiče investicija, vi ste u ovoj godini, boga mi, dosta toga. Šta sad za narednu godinu smatrate da je bitno? Vozni park dobar, opremljen dobro. Da, tako je, ali mi ne odustajemo. Sredili ste poslovni prostor. Tako je, tu će biti jedna novina. Mi ne odustajemo od sređivanja voznog parka. Krenuli ste groblja da sređujete. Tako je, ne odustajemo od zanavljanja naše opreme. Jer mi imamo preko 40 vozila, tako da je tu dosta vozila, veliki broj. I ne možete propustiti godinu, dve, tri ili pet, pa odjednom kupiti 20. Dakle, ja želim da mi svake godine kontinuitet mora postati. Zanavljamo naša vozila, da dođemo do nekog, ajde, ne možemo, valjda, ili je neprimereno da dođemo do tog evropskog standarda, da svako vozilo posle 8 godina otpišemo, ono se knjiški, jel, otpiše, odnosno amortizuje, ali da bar na 10 godina svako vozilo ili 11 bude zamenjeno, da ne pričamo o tome da postoje sad vozili po 30 godina stara. Tako da ćemo naredne godine opet kupiti jedan autosmećar, jedan ili možda i dva, vidjet ćemo. Ove godine smo kupovali one kante, to smo zaboravili malo pre da kažemo, podelili te kante, do godine, odnosno te 2015. ćemo kupiti opet kontejnere za iznos od 3 miliona dinara, vidjet ćemo koliko će to biti, verovatno 100, 110, 20, zavisno od javne nabavke, vidjet ćemo šta će ponuditi kao cenu. Rekli ste da smo krenuli groblja, tako je, i za narednu godinu ovo izdvajamo 4 miliona za one osnovne radove na sređivanju, ono betoniranje staza, širenje grobalja i tako dalje. I za još neko dodatno uređenje tipa tih ograda. Da. Propalo je podosta to i treba ga zanoviti, sadnju nekog opet dendromaterijala, nekih stabala. Vidjeli ste doli ispred srpskog groblja i grčkog kako to sad već lepše izgleda. Hoćemo do godine da baš tu napravimo park, da direkcija i bane ostave nam prostor gore za parkiranje, da stavimo ivičnjak, da tu bude gore za asfaltirano za parking, a da ovo sve dole bude jedan lepi park sa ovim ukrasnim stablima, da to izgleda lepo. Da nešto pojačamo na grobljima oko rasvete, parking mesta i da to malo ulepšamo i sredimo. Normalno, zelenu i robnu pijacu želimo opet nešto da doradimo, uvijek tu nešto ima oko tezgi, uvijek nešto može da se sredi. Tu smo planirali nekih 850.000, nije mnogo, ali može da završi dosta posla. I ono što ste rekli, sređivali smo ove godine firmu, prošle godine i ove godine objekte i tako dalje, i stvarno jeste bio red. Namjera nam je da naredne i one naredne, znači naredne dve godine, otkupimo jedan pristojan prostor od agrostočara, njihovo ono dvorište i nekoliko zgrada, pošto nismo uspjeli da ovaj trougao pored nas onim zelenim krovom otkrijemo čije i da njega uzmemo. Potrebno nam je to proširenje, puno je vozila, nemamo parking prostore, nemamo dovoljno mjesta za uskladištenje, puno toga, dakle mi imamo i kontejnere stare i puno toga što je kabasto veliko i treba ga negdje locirati. Tako da ćemo tu otkupiti verovatno oko 1100, 1200 metara kvadratnih dvorišta i nekih 200 u prvoj godini, a u narednom možda još 200 metara kvadratnih pod objektima. Nadzorni odbor je doneo tu odluku, predsjednik se složio, mislim da će i odbornici. Nije neka velika cena, to će nas koštati oko nekih 6 miliona, oko 53-4 hiljada eura, što za taj prostor i u tom delu grada i ipak toliko pod asfaltom i objektima, imamo tamo odmah neke garaže. Nije mnogo, a znači će puno. Dakle, eto, i na tome radimo. Najzad će se asfaltirati, ja se nadam, ono naše dvorište, jer je ono sada najružniji deo. Menjamo ovu ogradu, stavljamo jedan zid da se onako ogradimo, pa dobro, od komšije. Mora srediti. Da se ogradimo od komšije, ali tako, to je najvažnije, ograditi se od komšija. Sređivat ćemo azil, tu smo izdvojili milion dinara, mi smo još jednu parcelu otkupili, verovatno ćemo probati i da nju ogradimo, da i u taj prostor upuštamo pse, sada i gore ima 220. Bilo je pitanje za taj azil, ako imate još nešto tu novo da kažete, kažete. Sad ćemo vidjeti koliko ih je, 223.
Muka, eto, oko azila reći vam samo muka i dalje, mi usamljeni, oni mnogo, mi sami, ali eto, probat ćemo da proširenjem... Niko vas ne pita kako vam je, pa i ne nego pita, da vas pitam ne ja kako vam je... Ali probat ćemo, kažem, da tu površinu opet ogradimo, da još može gore pasa da stane, da čuvamo 300 i 400, kako ćemo, ne znam. I postoji gore jedan objekat, njega trebamo nešto doraditi da tu mogu da dođu veterinarska služba i pošto oni jel dolaze bar jednom nedeljno da pregledaju pse, čipuju i tako dalje. Imam tri... ono što je najlepše, nešto, ja idem nekako redom ovako da nešto ne preskočimo. Moguće da je to među pitanjima, ajde. Možda nismo morali tako detaljno, ali kad smo ako neka. Uređenje parka na Kaleu, mi smo izdvojili 1 milion dinara, dogovorili smo, tu postoji onaj veliki projekat koji je 60-70 miliona dinara, on podrazumeva mostove, to će preko granične saradnje i tako dalje, pa je trebala neka banka, ne znam koja, pa se nije desilo, ali nebitno. Mi ćemo sa 1 milion dinara uraditi tamo posao za jedno 5 miliona sigurno, pošto ćemo sve raditi sami, naša radna grupa, naši ljudi, ovo su samo pare za trošak materijala, dogovorili smo da u tom učestvuje nešto i vodovod, da direkcija odradi svoj deo posla, da vodovod ima tamo neka česma, da vodovod to uradi, da direkcija pomogne oko rasvete. Za kanal neću da vas pitam. Da isfinansira rasvetu, mi ćemo ju raditi. Za kanal postoje neke druge varijante, to ćete pitati njih. Da što je moguće više u tom prelepom parku na ulazu u gradu radimo. Bila je ideja da se ovaj trougao od kanala ovde nešto skrati, da se napravi jedan pristojan kružni tok, da to saobraćeno bude mnogo bolje rešeno. Zavod za zaštitu spomenika ne da ispod je nešto, šta je, nemamo pojma, ali ćemo gledati mi bar da fond asfaltira to što sada parkiraju dobro, vozila, da se ogradi malo, svetla se stave, stanicu, da. Ovaj srede, da mi stavimo lepe ograde, da ako je moguće, dakle mi moramo poštovati projekat, iako se izvlače delovi projekta, ali moramo poštovati, ako je moguće da upotrebimo onu kocku koja još uvek ima dosta. Imate još. Na lageru. Nije ona kod nas, ona je u zoni, ali je ima. Ako možemo staze odraditi kockom, da tu ne trošimo pare za kupovinu nečega, neke podloge, onda ćemo i to uraditi, staviti lepe ivičnjake, travnjake srediti u potpunosti, ova stara stabla neka ukloniti, zasaditi nova, ova orezati, srediti, doterati da to liči, jer ovo sad liči više na šumu. Tražio postaviti ovde rasvetu, postaviti puno klupica, kantica i taj prostor oživeti da se tamo može da ide. Nastavak tog projekta narednih godina ili to prekogranična saradnja ili imamo para pa ajde radit ćemo, može biti to i neki lokali i najlon bašta i šta ste vi tamo sve imali. U tome će dakle učestvovati, ja mislim, i muzej, turistička organizacija, oni će sređivati baš kulu, tu će stavljati rasvetu u kuli, stavljati kapije, oni raditi to. Dakle, skupili smo se nas šest, koliko je, sedam raznih što javnih preduzeća, što institucija, da probamo da to uradimo sa malo para, lako je 60 miliona, izvolite, pa ti radi. I evo, jedva čekam da krenemo to da radimo, jer je ovo stvarno prelepo na ulazu u grad, a ne liči, baš ne liči. Ne priliči minuta Pirotu i ne priliči nama koji imamo neke ambicije da to izgleda. Nepunih pet minuta imate komisiju. Da, imamo komisiju za budžet. Šta I puno tih klupa imamo bilijara, dakle, prelepih kao one na trgu što su lepe, želimo da stavimo nešto ispred pošte, one žardinjere ružne da uklonimo, da ih prefarbamo, da sklonimo na neko mjesto koje pristaje, da nešto uradimo ispred okruga opštine, da tako lepim mobilijarom to razigramo, to će koštati, to su klupe od po 500 eura, dakle nekih 60.000 i više, i tako, bit će puno cveća, namera nam je da bude puno cveća, opet ćemo raditi neke zelene površine, verovatno ona dole, drugi ring je zaostala još jedna, sređivati kej uvek, tako je, saditi puno cveća.